na svetu. Ja sam Rada Knežević, nalazim se u Dental Cross ordinaciji. Sat vremena je kako sam završila svoje zube i osjećam se odlično, nemam bolove. Imam utisak kao da su ovi zubi kod mene u ustima već puno godina pre toga. Došla sam ovde, verujte mi, zatekla sam vrlo profesionalne ljude koji su me prihvatili, koji su mi sve ono što su mi rekli, to su ispoštovali. Eto, danas je taj dan kad sam to i završila. Dental Cross sam odabrala zato što sam primetila koliko u objašnjavanju kako će teći čitav rad, osetila sam koliko to ima profesionalizma kod ljudi koji rade ovde, zapravo sa Bojanom sam pričala najviše. I jednostavno su mi ulili poverenje jer sam videla da postoji iskustvo, da kod mene nije ni malo jednostavan slučaj da ja mogu otići bilo gde. Svaki zakazan termin je bio ispoštovan od strane Dental Crossa i njegovog tima. Sve je bilo onako kako smo se dogovorili, ako vam kažem da je tačno 6 meseci sutra dan, znači 8. augusta, a ja sam danas dobila svoj rad. Preporučila bih upravo zbog toga, zato što ispoštuju ono što su obećali, kako će teći čitav proces rada, kakav je krajnji rezultat, koliko su organizovani, koliko su jednostavno, ne znam kako bih vam rekla, ali ja nijednog trenutka nisam posumnjala u njih od onog trenutka kad sam ušla ovde i opravdali su svoje poverenje. Po pitanju opreme i higijene u ordinaciji, to je prvo što mi je zapalo u oko kad sam došla. To mi je mnogo bitno, bez obzira, tad kad sam ja došla nije postojala ni korona, ni ništa. Ja sam došla ovde i oduševljena sam sa svim tim što sam ovde videla. Znači, sve je totalno sterilno i sva organizacija i sad kad je vreme korone je na nivou. Tako da, meni je to jako bitna stvar, ne znam, za druge. Dental Cross bi preporučila svima koji žele da rade zube. Ne mora da znači da je svakome ovo što je meni trebalo. Ja sam bila baš zahtevan i komplikovan slučaj. Ali za sve drugo preporučila bih, preporučit ću ih i ovim putem, a također ću preporučiti svim svojim prijateljima koji budu bili u nedoumici gde i koga naći. Ja sam totalno zadovoljna. Estetika i boja koju sam ja želela je više od očekivanog. Nisam očekivala da će se baš tako pogoditi da se toliko meni svidi to kako su oni odradili. Lično za mene, zubi koje se sada uradila će mnogo značiti. Nisam napomenula da su mi promenili zagrežaj koji sam imala totalno iskrivljen, da mi je dolazilo do iskakanja vilice i volova po mesec dana. I mislim da ću voditi mnogo kvalitetniji život, jer zapravo i pored onih zuba koje sam imala pre toga, nisam bila u mogućnosti da jedem baš sve što sam želela, jer ipak postoje ograničenje kad su krunice u pitanju i dosta zuba mi je falilo između krunica, tako da iz tog razloga mislim da sad sa ovoliko zuba koliko sam ja dobila, moći ću da nastavim najbolje život što mogu, da sve konzumiram što želim. Tog dana, 8. februara, kada sam došla na postavljanje implanata i vađanje svih zuba i dodavanje veštačkih kosti i sve što je trebalo odraditi, doktor Bojan mi je predložio da mogu da provedem svo to vreme u sedaciji. Malo sam bila u dilemi, međutim, rekla sam zašto da ne probaću, pa ću videti kako je to. Verujte da apsolutno ništa nisam osetila, znači probudili su me, a ja sam mislila da dok su me budili da je tek krenulo uspavljivanje, da ja uopšte nisam završila sa tim. Čitavih 3 sata je trajalo, možda i jače od toga. Otišla sam kući bez bolova, narednih 2 dana nisam popila ni jednu tabletu, jer nije mi bilo potrebe. Jedino šta mi je žao od svega, zašto ovo nisam odradila pre, zašto sam dozvolila da toliko dugo čekam, zašto nisam
kad sam već videla da to moram u neko dogledno vreme da odradim, zašto sam to odlagala? Znači, nemojte odlagati, svaka koja je u mogućnosti neka odradi to, prvenstveno zbog zdravlja, a sve drugo, mislim, ako ne možemo uživati u hrani, po čemu onda i život, po Bogu Bože. To je to. Svima preporučujem da dođete u Dental Cross. I za kraj, veliki osmeh.